Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Ovo je jedan od najlepših starinskih kolača koji se pravi bez jaja. Potrebno vam je 200 ml mleka, 150 g šećera, zatim 200 g griza, kao i 70 g oraha, polovina kesice praška za pecivo i sada uzmite i sve ove sastojke lepo sjedinite. Ne znam da li ste ikada pravili koru za kolač na ovaj način i od ovih sastojaka, ali je zaista poseban način pripreme i ovo je veoma stari recept iz bakine sveske, još jedan od najukusnijih kolača koje od srca delim sa vama. Smesu smo pripremili, pokrite i ostavite sa strane, a za to vrijeme spremit ćemo fil za koji nam je potrebno 330 ml hladnog mlijeka, 100 g kristal šećera. Ja ću po ukusu dodati i kesicu vanil šećera i 2,5 supene kašike brašna, pa ću uzeti mutilicu i prvo sve ove sastojke sjediniti. Ringlu ću da uključim na srednju temperaturu i da odnesem da ove sastojke sada lepo rastopimo. Neka vatra, bude srednje jaka i mešajte dok se smesa ne zgusne. Koristim i špatulu kako mi se ne bi zalepilo ništa sa strane. Evo pogledajte, za nekakvih par minuta dobit ćemo jako finu kremu koju ću ja sada da sipam u jednu posudu i da pokrijem i da ostavim da se prohladi. Kod ovog kolača je bitno da ova smesa sa grizom ostane tako 3 sata da stoji, da griz nabubri uz povremeno mešanje. Ja sam ovaj kolač počela da pripremam u 5:30 ujutru, tako što sam se probudila, sve sastojke sjedinila i nastavila da spavam. Mislim da je to i neka najbolja opcija da ujutro odmah imate spremne sastojke. Treba će nam tepsija koja je najveća iz rerne. Dobro i ravnomerno rasporedite smesu, pa ovu koru pecite na 180 stepeni 10 minuta. Dok se kora peče, spremite 100 g margarina ili putera koji je dosta otopljen na sobnoj temperaturi kako biste mogli dobro da ga izradite sa mikserom ovako fino i kremasto, pa unutra u smesu dodajte 130 g mlevenih oraha, ostavila sam nešto malo za posipanje. Uzmite mikser pa sada zajedno margarin i orahe dobro sjedinite i izmeksajte ovu smesu. Evo ovako. Također smesa od mlijeka je lepo se prohladila, pa ćemo dodati kremu od margarina i oraha. Sve ćemo zajedno da sjedinimo sa mikserom. I od ovako krajnje jednostavnih sastojaka dobit ćemo jako finu kremu. Po meni su kolači sa orasima najukusniji i zaista najviše volim da ih spremam. Pogledajte kako je divna krema. Toliko lijepo miriše i ovo je zapravo dosta jednostavan recept i kolač, s tim što morate da sačekate onih 3 sata da se svi oni sastojci lepo spoje. Nakon 10 minuta kora je pečena, kad ovako blago porumeni, izvadite je iz rerne i sada uklonite papir za pečenje, pa zatim prepolovite kako vama odgovara, vodite računa kakvu imate tacnu. Ja sam ovako sekla po sredini, možete naravno i po dužini. I sada ću da premažem fil koji smo spremili, na pola delim fil, premazat ću prvu koru, a potom i drugu. Zaista je jednostavan recept, ali izuzetno ukusan. Ne znam da li ste ikada spremali nešto slično i na ovaj način, posebno ovaj način pripreme kore. Odgore ću da pospem vrlo malo mlevenih oraha i sada ovaj kolač treba da se zahladi. Što se duže hladi i što on duže stoji, to je ukusniji, to se sve još lepše sjedini. To su zaista jako fine štangle od oraha. Ovaj kolač ne znam koliko je star, ali jako star, iz bakine sveske. Ne znam da li sam vidjela negdje slično, mislim da nigde nisam vidjela ovakav recept, tako da mi je zaista drago da mogu da ga podelim sa vama i voljela bi da mi pišete da li ste vidjeli nešto slično. Ukus je toliko dobar, to su oni kolači kada odete na slavlje pa probate
i onda ostanete bez teksta i odmah tražite recept. Dijelim sa vama recept za postnu lenju pitu sa višnjama. Zaista preukusno, mislim da morate isprobati. Izuzetno jednostavan recept. Za početak iskoristit ću 600 grama zamrznutih višanja, dodala sam 2 vanil šećera i 1 kašiku šećera. Stavit ću da se višnje prokuvaju i dodala sam 50 ml vode. Zatim pripremit ću 2 supene kašike gustina i 3 supene kašike vode, pa ću sada ovaj gustin da rastopim. Kao što znate, već sam ja u mnogim receptima ovako nešto pripremala, odnosno ušpinovala voće, najpre višnje, jer ih zaista najviše i volim, tako da ćemo i u ovom receptu ušpinovati višnje. Kada se one prokuvaju nakon nekih 10 minuta, 15, smanjite vatru i onda polako dodajte ovaj otopljeni gustin, neprekidno mešajući. Vatra, kažem, ne treba da bude mnogo jaka i sada samo mešajte dok se smesa lepo ne zgusne. Nakon nekakvih 2-3 minuta možete skloniti sa ringle i mi smo lepo ušpinovali višnje. Lepo ću da promešam i da sačekamo da se ovaj naš fil prohladi, a za to vrijeme spremamo lenju pitu. U pitanju je zaista jako dobar recept postni. Pripremite jednu veliku posudu, pa u nju sipajte 250 ml mineralne gazirane vode i 150 ml ulja. Za ovaj recept potrebno je sada da pripremite jednu šolju koja je zapremine 200 ml i unutra da sipate 5,5 takvih šolja brašna. Znači one nisu do vrha napunjene, ali blizu. Zatim dodat ćemo i 1 šolju šećera, 1 kašiku gustina, to je kukuruzni skrob, a zatim ćemo dodati i 1 pakovanje vanil šećera i pola kesice praška za pecivo. Uzet ću 1 limun, izrendat ću cijelu koru od limuna, a zatim ću taj limun da presečem i da polovinu limuna iscedim, pa ćemo i njega da dodamo u smesu. Recept je, kažem, veoma jednostavan jer vi sve sastojke prvo dodate u posudu, a zatim ih zajedno izmešate. Ja ću sada u početku da uzmem ovako špatulu pa da lepo sjedinim sve sastojke i ovo bi trebalo da vam bude otprilike tačna mera da vam se ne lepi mnogo za špatulu. Ukoliko vam se lepi, vi možete dodati 1 kašiku brašna, samo nemojte ni da preterate sa brašnom. Ovo testo treba da bude zaista jako mekano, ali ne sme baš previše da vam se lepi za špatulu. Kada ste tako izmesili sa špatulom, ja sam malo pobrašnila ovako sa rukom i sad ćemo blago da premesimo. Tako 1 do 2 prstohvata brašna dodajte tokom mešanja i ne bi trebalo mnogo da se lepi za ruke, ali molim vas nemojte ni da preterujete sa brašnom. Kada ste premesili i dobili ovako mekano testo, podelite ga na 2 jednaka dela. Pripremila sam podmazan pleh, dimenzije 20 x 30 cm i potrebno je da ovo testo ovako lepo razvučemo. Meni je najlakše rukom, prvo malo da pobrašnim da mi se ne bi lepilo za ruku i onda jednostavno da izradimo po dužini tepsije i da odnesemo u zagrejanu rernu na 200 stepeni na pečenje. Ovdje sam pripremila papir za pečenje i ja sam ga ovako već presavila na dimenziju moje tepsije, jer ćemo sada da razvijemo drugu jufku. Potrebno je da opet posipate malo brašna po papiru za pečenje kako vam se ne bi zalepilo ovo testo i sada izradite u veličinu vaše tepsije. Zaista je krajnje jednostavno i ovdje mislim da može svakom uspjeti ovaj recept ukoliko bude ispratio. Možete nešto malo više da izradite ovo testo neki milimetar više nego što je sama tepsija, kako bi vam kasnije bilo lakše kada budete ovo testo preklopili preko fila. Ovako ću ga ja sada malo još izraditi sa oklagijom i zaista je krajnje jednostavan recept i mislim da će uspjeti svima. Nakon otprilike 8 do 10 minuta izvadite tepsiju iz rerne, trebalo bi blago tek da se uhvatila korica na prvom testu i sada možete da ovaj fil od ušpinovanih višanja koji smo napravili izlijete preko i dobro premažete, a zatim ovako uz pomoć papira za pečenje
jednostavno da preklopite ovo testo, odnosno ovaj drugi deo testa od naše lenje pite i mi smo ovdje sada već pri kraju. Još polako izravnajte da bude svuda jednako i možete sa viljuškom da probodete svuda lepo kako bi se moglo lepo peći, a sada odnesite u rirnu koja je isto zagrena na 200 stepeni, pecite još nekih 15 minuta na 200 stepeni i još nekih 15 minuta na 180 stepeni. Ova postna lenja pita je gotova kada ovako blago porumeni, ne bi trebalo da se prepeče, barem ja ne volim tako, pa je neki moj metod pečenja baš upravo takav da na polovini smanjim na 180 stepeni i da se ona sasvim lepo ispeče. Kao što ste vidjeli, ja sam sada isekla i jako je mekana, s tim što ja nisam zahladila, potrebno je da je malo prohladite, ali ja nisam zato što sam željela da završim video. Uglavnom, ukusna je kao da nije posna. Da li je zbog limuna ili ne znam zbog čega, ali vam svakako predlažem da obavezno isprobate. Mislim da od ovog testa čak možete napraviti i kao štrudlu. Preukusna je, toliko aromatična, nije previše slatka, odgore možete da pospete malo šećera u prahu. Ja namjerno nisam kako biste mogli da vidite boju kada je pečena. Nadam se da vam se dopada, javite mi utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.